Masovna imunizacija građana protiv koronavirusa u Pirotu odvija se planiranom dinamikom. U toku je vakcinacija drugom dozom vakcine za građane koji su iskazali interesovanje. Ovaj posao se ove nedelje obavlja na punktovima zatvorenog bazena. Obavlja se revakcinacija sve tri vakcine, znači i ruskom, i Pfizerovom, i kineskom vakcinom, i to je proces koji teče ustaljenim tokom. Mi imamo negde najave da će za četvrtak i petak biti pozivani građani za prvu dozu ruske vakcine, dakle Sputnik V. Spiskove još uvek nemamo, očekujemo ih, ali to su najave od ozgo iz centrale. U isto vreme obavlja se i revakcinacija nepokretnih pacijenata, znači onih koji imaju zdravstvene probleme, i tu vakcinaciju u kućnim uslovima obavlja služba kućne nege Doma zdravlja Pirot. Punkt u tehničkoj školi trenutno je van funkcije i njegovo ponovno otvaranje zavisiće od interesovanja građana za vakcinaciju. Prošle nedelje počela je i imunizacija zainteresovanih u selima Visoka. Ova akcija u selima Gornjeg Visoka je pokazala da ima ljudi kojima je problem, znači da dođu do grada. To je uglavnom staro stanovništvo i ovde je obuhvat bio fantastičan, tako da samo jedna ekipa je radila i vakcinisano je puno ljudi. Prošle nedelje je preko 80 ljudi vakcinisano u Visočkoj Ržani i vakcinisani su stanovnici okolnih sela koji gravitiraju prema Visočkoj Ržani. Prave se spiskovi za vakcinaciju u selu Temska i za okolna sela za te građane, a već sutra je najavljena imunizacija u velikim kolektivima. Konkretno u Mišlenu će se vakcinisati 60 radnika prvom dozom Pfizer vakcine. Iako ima najava, kaže Dimitrijevićeva, da Institut Batut je uprava omoguće vakcinaciju bez prijave, za sada je vakcinacija moguća jedino prijavljivanjem preko portala e-uprava. Za sada sve teče onako kao i do sada, znači svi oni koji su zainteresovani za vakcinaciju moraju da se prijave preko portala e-uprave. Do sada je prvom dozom vakcinisano preko 12.000 ljudi u Pirotu, a drugom dozom preko 8.000 ljudi. To je u postocima negde oko 25% punoletnih građana primilo je prvu dozu, što nije loše, ali ja ovom prilikom pozivam ljude da se prijave preko e-uprave i da zaštite sebe i naravno svoje bližnje. Predstavnici tima za odlazak na vakcinaciju pohvalili su ekipe Doma zdravlja i opšte bolnice koje su angažovane na ovom obimnom i zahtevnom poslu. Masovna vakcinacija građana u Pirotu počela je 20. januara.